Meni je ovo fenomenalno. Idemo dalje. Imamo našu dragu Marinu koja je bila na jednoj izložbi, pa mislim da je vrijeme da pogledamo o čemu se ovdje radi. Gdje je ona bila danas? Izložba Marina. Dobar dan, dragi gledalci, veliki pozdrav za moje drage kolege u studiju, za njihove goste i za sve vas, dakle, kraj malih ekrana. Kao što možete primetiti, napokon je došlo neko lepo vrijeme, te sam ja iskoristila priliku da malo izađem napolje i vidim šta to sve možemo vidjeti, dakle, u Beogradu. E sada, ovo je jedno jako zanimljivo mjesto, dakle, nalazim se na Kališu, ispred muzeja Cvijeta Zuzorić, gde je nedavno otvorena jedna izložba koja se zove Novi talas. A šta mi tu sve imamo da vidimo, imat ćete prilike da pogledate u narednim minutima. Dakle, kao što smo već imali prilike da pomenemo, 40 godina je od kada je izašla ploča Paket aranžmana, gde smo prvi put imali prilike da čujemo bendove Šarlo Akrobata, Električni orgazam i Idole. Tako da ovde, upravo na ovoj izložbi gde se ja nalazim, imamo prilike da vidimo dakle, fotografije koje su stvarane u periodu između 80. i 81. godine, kako su dakle, ti bendovi i započinjali svoje karijere. Tako da imamo, evo, ovo je, na primjer, Električni orgazam na koncertu u SKC-u 1980. godina, fotografija Goranka Matić. Mnogo je sve ovo slatko, iskreno, meni se ovo jako dopada i mislim da je ova izložba nešto što nama zaista treba, da kako bi mlađe generacije mogle da vide te ljude koji su zaista stvarali nešto novo. I nešto što je ostalo i nešto će i ostati, dakle, u našoj kulturi. Evo ga čuveni Koja, dakle, Šarlo Akrobata i Zoran Radomirović Švaba. Goran Vevoda je slikao ovu fotografiju. Pogledajte ih, molim vas, kako su oni slatki i drugačiji i posebni. To se sve čuje, to se čuje kada slušate. Sad idemo dalje. Moram da kažem nešto. Dakle, sada ću vam predstaviti jednog čoveka. On je čovek u koga, prvi čovek u koga sam se ja zaljubila kao malo dete. Dakle, ovo je ovaj predivni čovek, Vlada Divljan. I kad sam bila mala, jako sam volala da slušam ploču Rock'n'Roll za decu, gde su baš svirali Vlada Divljan i Gile iz Električnog orgazma. Dakle, on je moja večna ljubav, jako hvala mu za sve, zaista ga i dalje volim, pomazit ću ga, nemojte misliti da sam luda, ali pogledajte ih stvarno koliko su posebni. Zaista fantastično, Idoli. Stvarali su zaista fenomenalnu muziku, ja volim i dan danas sve to da slušam, voli čak i moje dete koje je izuzetno malo da sve to sluša, tako da hvala im zaista za sve što su uradili. E sada Električni orgazam. Ovde su razne neke slike. Super je ova fotografija, baš je da fino i poziraju i sva što tu ima. Dakle, fotkao je Branislav Rašić, Električni orgazam. Lepo je. Baš je zabavno. Idemo dalje. Sada je ovo jedna fantastična fotka. Šarlo Akrobata, Branislav Rašić. Dakle, baš dobra fotka. Iskreno, jako su mladi i jako su posebni. I ovo je neki Beograd koji mi ne možemo danas da vidimo. Dakle, iako je konkretno ovaj deo Beograda i dalje ostao prilično sličan, ali pitaj Boga šta će da se desi. Idemo dalje. Ovo je sada neki vremeplov, dragi moji gledaoci. Pogledajte ih. A stvarno su cute. Pogledajte vi ove usijane glave. Šarlo Akrobata, dakle, opet Branislav Rašić. Fantastično. Ono što bih voljela jeste da dok gledate ovaj prilog i posle toga, pustite neke pesme ovih fantastičnih bendova kako biste mogli totalno da se vratite u to vreme. Dakle, tu je i Gile, kako je bio mlad. Električni orgazam na probi u SKC. Goran Vevoda je, dakle, fotkao ovu fotografiju. Idemo dalje. Znate i sami, kao što ja uvek volim da kažem, nećemo snimiti baš sve kako bismo vas pozvali, dakle, da dođete ovde. Evo sad malo i kolora. Električni orgazam, Goran Vevoda, samo što je ovo kolor fotka. Slatko je. Stvarno je slatko. Totalno neko drugačije vreme, drugačiji život, drugačiji pretpostavljam poglede na svet i sve ostalo. Tako da nadam se da će vam se dopasti. Opet se vraćam na Black and White, Šarlo Akrobata, 81. godine, Goran Vevoda je fotkao ove fotografije. I polako, ali sigurno, bližimo se i kraju. Moram vam reći nešto, dakle, odlučila sam da vam ne pokažemo apsolutno sve fotografije, dakle, koje se nalaze na ovoj super izložbi, zato što želim da dođete ovde, imat ćete prilike do juna meseca, dakle, da dođete i pogledate ovu fantastičnu izložbu i da budete u mogućnosti da imate svoj doživljaj i ovog vremena i ove izložbe i svega i da, ko ne zna, dakle, mlađe generacije, da mogu, dakle, da se upoznaju sa ovim zaista velikim ljudima i njihovim stvaralaštvom i da nakon ove izložbe, kad je budu videli, dođu i na YouTube ukucaju pesme i najveće hitove, dakle, ovih bendova
i vrate se u taj neki period, dakle, kada je krenuo novi talas i u to neko vreme i možda im se otvore neki vidici i shvate još neke stvari. Tako da, što se mene tiče, to bi bilo to, dragi moji gledaoci. Nadam se da smo vam bar malo zagolicali maštu i nadam se da ćete doći da ovo pogledate. Da. Dakle, nadam se da vas smo vas zainteresovali bar malko ovom izložbom. Dođite, dakle, ispred muzeja Cvete Zuzorić na Kalemegdanu da pogledate ovu fantastičnu izložbu. Nadam se da vam se ovo dopalo i da ćete uživati i u ostatku i u svom ličnom doživljaju. A što se tiče nas, kao što ste i navikli, dakle, u Špicu nastavit ćemo da promovišemo umetnost i prave vrednosti. I ja se vrlo uskoro vraćam, dakle, da vam pokažem još neke interesantne stvari. Tako da, što se mene tiče, uživajte u fotografiji. Ćao!